Kurce, penal za naše. Lažeš. Pa evo, gledaj. Ode moj traktor. Ode naš milion. Ti si kriv. Ne, ti si kriv. Ti si kriv. Tani, mesare, zvaću Zokija. Halo, mali. Zoki, izgubili smo pare. Ma šta kažeš? Mislim, mi nismo ni vidjeli te pare, ali feeling je užasan. Pa dobro, nisam ja video traktor, mislim, osim na oglasu. Samo opušteno, dođite kod mene, imam rešenje. Dobro. Kaže da ima rešenje da idemo kod njega. Ima nade, znači. Poštovanje, najbolji komšija. Poštovanje, komšo. 2 minute imaš li samo za... Koji auto, Joco? Toyota Prius. A krećeš u taksiste možda? Neću, komšija, što? Pa, ta Toyota je sigurno bila u taksiju, jel? Pa ja ne znam. Pa ja znam. I, stvarno, komšo. A jok, Joco, sa tim dizajnom sigurno služi za slamanje ženskih srca po gradu, druže. Ne razumijem te ništa, komšija. Ma, ružan auto, bre, Joco, čoveče. Stvar ukusa, komšo. On je samo za taksi i ni za šta drugo, znači ne postoji šansa da nije bio u taksiju. Tražimo dalje, komšo. Komšo, moj dobri, kao i uvek, nema predaje, tražimo dalje. Dobro, komšo. Toyota Prius, pazi stručnjaka. Šta se desilo? Pa uradili smo kao što si rekao. Da, Zoću, izgubili smo. Čekaj, polako, jeste analizirali. Alo, momci, grunuli ste milion bez analize. Pa rekao si kvota 2. Da li sam mislio analizirate, lepo odigrate, što jednostavno niste pitali Urlika? Pa nismo smeli da nas tata ne provali. A odrasli ste ljudi, čoveče. A Gangula je oštar lik. Nego Zoki, koje je to rešenje? Slušajte, ja vas volim i poštujem i sve ću za vas uradim jer ste momci na mestu. Hvala na tome, Zoćo. Dijeli mi mišljenje. Zamolit ću rođaka da igrate na ler i vratite taj milion ponovo. Šta vam je? A ne, nečika Zoki, a šta ako opet izgubimo? Ma nemate brige, igrajte dok ne dobijete na recku, eto. Misliš, bukvalno dok ne dobijemo? Da, naravno, toliko makar mogu da učinim za vas. Hvala, Zoćo! Ti si legenda, idemo da tražim Urliha. O, dobar dan, opet vi, poslovno ili zadovoljstvo? Pa ovoga puta zadovoljstvo. Pa iskreno ne znam gdje je Zoran, nisam ga vidio od jutros. Pa baš sam zbog njega i došao. Uvek mi poprave dan vaši razgovori. Pa planirao sam da mi bude pratilja za novu godinu. Joj, kako divno. Mogu ga zamisliti u nekoj lepoj haljini sa karminom i puderom. To stvarno lepo zvuči, pogotovo što sam u restoranu rezervisao za doček. O, restoran, pa Zoća će sigurno biti oduševljen time i neko lepo cveće mu uzmi obavezno. Hoću, naravno, a reci mi koje cveće voli. Karanfile. Aj sad ću baš da ga potražim. Urliče, morali smo ovdje da se nađemo. Jeste, a i meni se jelo žito sa šlagom. Reci, bato, šta treba? Slušaj, moraš nam naći neku utakmicu. A kakvu utakmicu? Kvota 2 i preko. Pa futbalsku bre kao prošli put. A što mora futbal, Gangulce? Što, šta imaš na umu, mesare? Vidio sam na par ekrana tamo one trke Kerova. Dobro, i? Ne znam, možda su Kerovi prava priča, onaj žućko mi uliva povjerenje. Urliče, znaš li ti šta o psima? Imao sam nemački ovčar. A ovi su bre oni mršavi što im se spojio pupak sa kičmom. Ne zna taj pas. Dobro, ništa, ipak futbal onda. Futbal zna. Uđi, vidi raspored, vidi utakmicu neku i to je to. Hoće, bato. Nisam vidio, možda imao i trke nemačkih ovčara. Batali bre, mesare. Što si me tražio, Gangula? Ej, Zoćo, pa evo tražite neko. Ko bre? Pa ćao, šećeru. Da li je realno da nisam uzeo kokice? Došao sam iz jednog razloga. Kojeg? Pa bliži se nova godina. Znam to i šta sa tim? Platio sam jedan prelep, romantičan restoran. Dobro, i? Pa zaista bih volao da to veče posvetim tebi, to jest da ti budeš moja pratilja. Kupit ću ti garderobu, frizura, šminka, sve ja plaćam i naravno karanfili. Sreo sam je u malom kafiću, crveni su karanfili bili. Želim da u novu godinu uđem sa tobom, šećeru, da prislonimo... Ma marš bre! Dobar dan. O, Nemac, ih libe dih. O, evo ga zaplet. Urliče, ideš li negdje za novu? Ne, šefe. Eto, imaš zakazan restoran s ovim gospodinom. Volim Nemce.
A lepo, ja čuo ovdje lep provod, puno se puca. Pa nešto će pući sigurno. Eto, rešeno, aj ćao. Nemac, budi spreman, dolazim po tebe u 8. Hoće, hvala. Dobar čovjek, vodi mene u provod. Ja. To je to, mesare, stigla je utakmica od Urliha. A reci mi, Gangulice, koliko da se upišem? Pa, pošto možemo odigramo do mile volje, ne znam. Možda budemo i pogađali u nizu. Pa da, recimo možda 200.000. Neka bude pola miliona. Kad je bal, nek je maskembal. Rođače, dogovorili smo se sve, ne znam šta me zoveš, puštaj bre da igraju na ler. Jeste, ma naplatit ćeš sve to, veruj mi. Uliče, gdje su ova dvojica? Ja ne znam. Jesi li ih video danas? Bili na kafa danas. Dobro, i šta su ti rekli, šta se dešava sa njima? Dao im utakmicu da igraju. Aha, kapiram, zove mi Zorana. Dobro, ujak. Ja sam kapirao da se on razume u fudbal. Pa ko je znao da će liku u gol šanse da se odveže pertla i da se saplete na nju i udari glavom u stativu? Jesam ti rekao one kerove da igramo? Misliš? Pa ispratimo malo što kaže Zoća, analiziramo. A kako, mesare, meni su svi isti. Pa vidi se, Gangulice, malo Butina jača, a i onaj što je umorano isplazi jezik. A čekaj, uživo idu trke, ja mislio snimak. A zar misliš da bi u kladionici varali ljude da puštaju snimak? Logično da ide uživo, Gangulice. Onda okej, okay, idemo na kerove sad. Reci, Gangula. Šta radiš, reci mi? Pa trenutno neke papire završavam za kraj godine, što? Ovi su u kladionici konstantno izgleda. Šta ja imam sa tim? Pa ko ih je poslao tamo? Dao sam im vaučere od 500 dinara. Pa eto. I šta sad, ja kažem skočite u bunar, oni moraju da skoče. Jesam ti rekao da sam im dao više malo da odu zbog radnica, momčići su, eto. Šta me napadaš, brodmah čoveče? Dobro, jesu u redu papiri? Jeste, završavam finalni račun, imamo neke uplate i to je to. Važi, ajde rešavaj to. Preterano se opterećuješ glupostima. Ti i tvoj žuća. A imao je najjače butine, ali ko zna kakve mu granule daju da jede. A uvali nam ono između butina sad. I šta sad da radimo? A da probamo na konje? Ne znam šta ima još od životinja Gangulice u ponudi, ali se ja u prace razumijem. To bi pogodio garant. Mnogo puta sam se jurio sa pracima u svincu. Ajde da razmislimo malo, naručit ću neko piće. Ja odo da kupim nešto da jedem, ogladnio sam od uzbuđenja. E, uzmi meni burek sa sirom. Dobro, burek s onim sa čime treba da bude. Gde si, sine? E, gde si, ćale? Gde je Gangulica, došao sam da vidim da li ima neku želju za novu godinu od dede. A šta ćeš meni za novu? Ti nisi dete. A nije ni on. Ne zezaj, gde je? Ne znam, oni mesar se čudno ponašaju baš. A momčići su to sigurno jure ženske, imao si ti te periode. Pa nadam se da je to, ali deluje mi da ima veze sa Zoranom, provjerit ću. Dobro, znam, rekao si mi, ali nisam 100% siguran. Naučit ćeš nekad možda. Imam posla, ćale. Gledaj porodicu, sine, nije sve u parama. I koliko smo u minusu, mesare? Umazane mi ruke od bureka, ček. Ajde. Pa po ovome 1.500.000. Zezaš. Ček, umazao sam papir od bureka, slagao sam te. Dobro je. Koliko? 1.570.000 ipak. Pa idemo dalje, pogodit ćemo valjda nešto. Šta dalje? Možda ruski rulet. A, možda je to i najbolje rješenje, ali kapiram da misliš na onaj rulet tamo. Jeste. Ništa, ajmo. Još da pojedeš to što ti ostalo. Neću, bre, uzmi. E, rođo. Ma sitno je bre to para, čoveče, puštaj bre da igraju na ler. Puštaj, veruj mi na maks, zaradit ćeš dobru kintu i naplatit ćeš sve to na kraju. Jeste, puštaj na maks. Sad si pečen, Gangula.